Glavni gradski trg u Vancouveru. Utorak je 31. mart. Vreme pauze za ručak. Da je normalan dan, ovde bi bilo puno ljudi. Već tri nedelje izgleda ovako. Situacija je kao normalna, ali ništa nije normalno. I tek čekamo glavni udar koronavirusa. Mnogo je toga sličnog sa situacijom u Srbiji, posebno neke stvari za koje ljudi misle da se samo u Srbiji dešavaju. O svemu ćemo detaljno. O tome kako smo svi isti i svuda živimo iste živote. Pričat ćemo o tome kako se ovde čuvamo mi, a kako nas čuva država. Dobar dan, dragi ljudi, i dobrodošli u Vancouver. Ja sam Irina i nadam se da ste dobro, zdravi i da se držite nekako u ovoj situaciji koja nas je sve zadesila. Ako imate nekoga u Kanadi, nadam se da nećete imati razloga za strah, zato što je situacija ovde za sada čini se pod kontrolom. To konkretno znači da smo pre 2-3 dana dobili dobru vest da je broj zaraženih u Kanadi trenutno duplo manji nego što je predvidela ona kriva rasta. Kako se stručno kaže, sada smo spustili tu krivu rasta, ali tek ćemo znati za dve nedelje da li zaista imamo razloga da se radujemo. U svakom slučaju, vanredna situacija je produžena do sredine aprila. Ima li korone kod vas i kako se živi? To je ono što me ovih dana pitaju svi ljudi iz Srbije sa kojima se čujem. Nažalost, korone naravno ima. 8600 ljudi je do danas zaraženo, 108 je umrlo. To su tužne vesti, ali nisu tako dramatične brojke kada se uporedi sa nekim evropskim zemljama. Ono što jeste zabrinjavajuće jeste tempo rasta broja zaraženih, kao i svuda u svetu. Britanska Kolumbija, gde se nalazi Vancouver, koja je veća od Srbije nekoliko puta, do danas ima malo više od 1000 zaraženih osoba. Pre nedelju dana je taj broj bio 300, pre dve nedelje je broj bio 100, a od 0 do 100 nam je trebalo 3 meseca, dakle jako dugo je virus zaista bio pod kontrolom. I vanredna situacija je uvedena upravo pre dve nedelje, kada je bio taj broj 100, kada su videli da se broj zaraženih jako brzo povećava. Ono što je isto kao i u Srbiji jeste preporuka da se ne izlazi iz kuće, ali nema totalne zabrane kretanja, mi nemamo policijski čas i ja ne mogu da zamislim kako se osjećate svi vi koji sada ne možete da izađete napolje. Ovde je samo preporuka za starije od 70 godina da se ne kreću ako baš ne moraju. Ono što je potpuno isto jeste mentalitet ljudi. Videla sam snimke iz Srbije sa šetališta koje su puna vikendom i moram da vam kažem da je ovde potpuno isto. Ljudi su svuda isti. Prošla subota, sunčan dan, plaže pune, sportski tereni puni, parkovi puni, kao da je sve u najboljem redu. Ljudi su izašli napolje da roštiljaju i redari su morali da izađu da poteraju sve sa sportskih terena i sa igrališta. I od tada zabranjeno je sve. Nema sporta napolju, dečja igrališta su okružena sa onim žutim trakama, nema pristupa. Vidim da je to i u Beogradu slučaj, ali je moja prijateljica videla neke mame koje su preskočile te žute trake i uvele decu da se igraju unutra. Ja ne znam da li bi to i ovde bilo tako da kazne zapravo nisu jako visoke. To naravno konkretno znači da nema javnih okupljanja u šetnju koja jeste preporučena od strane stručnjaka kako bi svi zadržali mentalni mir i fizičko zdravlje. U šetnju dakle možemo sa članovima porodice. Nema sedenja u baštama kafića, ali kafići i onako ne rade, tako da to trenutno nije nikakav problem. Ali to ću da vam pokažem. Ajmo u šetnju. Vancouver izgleda kao grad duhova. Ovo je glavna ulica u centru grada sa prodavnicama i restoranima. I sve je zatvoreno. Na izlozima drvena zaštita kako ne bi bili razbijeni. Ulični kriminal već je u porastu, a očekuje se da će ga biti sve više. Šta je razlog? Vancouver ima jako mnogo beskućnika narkomana koji polako ostaju bez narkotika. Država je za 30% povećala količinu takozvane medicinske droge koju im daje, ali to neće biti dovoljno. Po našem kraju, već razbijaju stakla na kolima, obijaju garaže po zgradama i ulaze tamo gde nije dobro zaključano. Ovo nas sve vrlo zabrinjava.
Ovde fali samo da se zakotrlja onaj žbun kao u Bojcima, da dočara koliko je ovde pusto. Posebno u danima kao što je ovaj, kada se smenjuju sunce i kiša i sve je dodatno sivo. Vancouver inače zovu Raincouver, čisto da znate koliko ovde pada kiša i koliko zna da bude depresivno. Na ovoj ulici nema mnogo života, ali kod mene u kraju nekoliko blokova dalje nije baš ovako. Hajde da vidimo kako mi to živimo, kakve mere je donela država do sada. Prvo, na ulici je sve više ljudi sa maskama i rukavicama i pitam se kako ih nabavljaju. Već nedeljama nema ni njih, ni alkohola, ni sredstava za dezinfekciju. Povremeno to dođe u neke radnje i rasproda se u sat vremena, pa ako imate sreće da ste se baš tu zatekli, možda i kupite. Evo kako izgleda red ispred jedne takve prodavnice. I evo ga spisak čega sve nema, da ne ulazimo bez potrebe. Nama treba alkohol, imamo još polovinu neke flašice od pola litre koju sam kupila još jesenas i to nam je to, štednja do daljnjeg. Maske nemamo, a kako stoje stvari, neće ih ni biti. Sve isporuke idu direktno u bolnice. Vidim da je u Srbiji gorući problem to što medicinsko osoblje nema dovoljno zaštitne opreme, ali verujte mi, nemaju je ni ovde. Prošle nedelje su neke bolnice apelovale na građane i kompanije koje imaju neke viškove da im doniraju, a sada to zvanično radi i država. U roku od nekoliko dana dobili su 85.000 komada maski i rukavica i ja sam dobila odgovor na moje pitanje gde su bile sve te maske dok sam ih ja tražila u prodaji. Toliko o pravljenju ratnih zaliha i ovde i tamo. I svi koji su pokušali da ih prodaju na crno, žestoko su kažnjeni. Ovaj kraj poznat je po restoranima, pekarama, poslastičarnicama, malim porodičnim radnjama i ovde već ima života. Ali i to je privid. Malobrojni nisu zatvorili posao. Kafa se kupuje sa ulice, a restorani rade samo dostavu hrane. Niko ne prima keš novac i svi daju popuste kako bi preživeli. Naša komšijska prodavnica zatvorena je posle 25 godina. Ovo je tužna slika o tome koliko je težak udarac naneo samo prvi talas koronavirusa. Hoteli, frizeri, kozmetički saloni, sve je zatvoreno. U tim delatnostima već 90% ljudi je ostalo bez posla. Rade samo prodavnice hrane, apoteke, pošta, servisi za dostavu, srećom se još sve može naručiti online iz onih velikih zatvorenih prodavnica. Ispred ovih otvorenih, red i propisani razmak od 2 metra. Kao i u Srbiji, i ovde postoji vreme određeno za starije ljude i osetljive grupe poput trudnica, ali ne od 4 ujutru, već uglavnom između 7 i 10. Svaka prodavnica to određuje za sebe. I kao i svuda, prvo se rasprodaju sredstva za čišćenje, toalet, papir i hrana. Brašno, testenine, hrana u konzervi, nekad nema mleka ili jaja. Mi srećom imamo zalihe hrane. Moj suprug je nedelju dana pre vanredne situacije naslutio šta nam se sprema. Ja sam otišla, kupila sve što nam treba dok je još svega bilo. Evo kako je to bilo nekoliko dana pre proglašenja vanredne situacije. Svi nose po 5 pakovanja toalet papira i pakovanje flaširane vode. Zašto flaširana voda ne znam, i ja sam je kupila i to 2 balona od po 15 litera. Eno ih čekaju crne dane u podrumu. Kupila sam srećom i hlor, koji tad nije kupovao niko, a danas ga nema nigde. Nema ni maramica za čišćenje. Sumnjam da je kriva ova gospođa koja je tog dana kupila sve zalihe. Sve iz magacina. U drugoj sam prodavnici zato našla povrće u konzervi i kupila ga neplanirano mnogo. Prosto sam razmišljala da će me mrzeti da dolazim tu ponovo. To je bilo pametno jer je ovo slika na istom mestu 5 dana kasnije, a prvog dana vanredne situacije. Ispred prodavnice red, a na rafovima promaja. Nema tunjevine, testenine, povrća u konzervi, pirinča, brašna. Toalet papir je ograničen na jedno pakovanje po osobi i videlo se da se prodavci organizuju u hodu jer ovo nisu očekivali. Tog dana u onu prvu radnju nisam ni ušla jer je red izgledao ovako.
Svi smo se pitali zašto za Boga toalet papir. A ja sam našla odgovor bar za našu kuću. Od kad sve dezinfikujemo, toalet papir ide kao lud. Šta radimo? Izujemo se ispred stana, obuću naprskamo rastvorom vode i hlora, operemo ruke. Onda tim istim naprskamo sve što smo dotakli od kad smo ušli u kuću, a onda i sve što smo nosili napolje, ključeve, telefone, novčanike i sve to naravno brišemo papirnim ubrusima ili toalet papirom. I onda opet pranje ruku i tako nekoliko puta dnevno, a najgore mi je kada moram da perem veš, pa onda idem u podrum gde su nam mašine tri puta leti srebro gore dole, da odnesem veš, da ga prebacim na sušenje i donesem kući. I tri puta ista procedura dezinfekcije. Mislim da je sledeća na redu nestašica krema za ruke jer mi je koža na rukama kao šmirgl papir. I mislila sam da sam ja paranoična dok nisam videla da komšije neće ni da uđu u lift ako nije potpuno prazan. Inače je ovde umesto socijalna distanca preporučen termin fizička distanca, kako bi se ljudi ohrabrili da se u izolaciji socijalizuju sa okolinom i porodicom preko društvenih mreža. Sve kompanije koje mogu poslale su zaposlene da rade od kuće. Ne rade fakulteti, nastava se odvija preko interneta, ne rade ni škole, ali nema nikakve nastave, ne rade vrtići, rade mali kućni kojih ovde zapravo ima najviše i roditelji po slobodnoj proceni mogu tamo da vode decu, ali i to je pitanje svakoga dana, može da se to promeni da oni isto budu zatvoreni. Pozorišta, bioskopi, muzeji, samo virtualne ture, teretane, bazeni, sportski centri, ništa ne radi, ali su barem svi stavili plaćanje članarine na pauzu, tako da makar neće izgubiti klijente. Međunarodni letovi su otkazani. Kanađanima se ne preporučuje da bilo gde putuju, a zatvorena je i granica sa Amerikom, što je ovde velika stvar. Mnogo ljudi cirkuliše preko jer rade sa jedne ili druge strane. Svi koji uđu u Kanadu moraju u obavezni karantin. Air Canada inače otpustila već više od 5000 ljudi i najavila je da će otpustiti još 15000. Masovna su otpuštanja u prodaji, proizvodnji i turizmu, ljudi dobijaju otkaze bukvalno preko noći. Dobit će pomoć od države u slučaju nezaposlenosti, ali taj novac je mali. Samo za nedelju dana bilo je više od 1.000.000 prijava, a kancelarije su svakako zatvorene i sve se radi telefonom ili online i ljudi sada gube dane samo u procedurama da se prijave. Stalno dobijemo nove olakšice, besplatan je gradski prevoz, ulični parking, svi koji su ostali bez posla dobit će po $500 pomoći za plaćanje stanarine, ali svi strepe od sutrašnjeg dana. Prvi u mesecu je dan za plaćanje kirije i bit će ovo prvi april kada nikome neće biti do smeha. Ako ništa drugo, stanodavcima je zabranjeno da ljude izbacuju iz stanova. Banke su pauzirale plaćanje kredita, a država će pokriti 75% plata malim biznisima koji su ostali bez 30% profita. Ja ne mogu da zamislim uopšte koliki je to novac. Inače se premijeri svih provincija, ministri zdravlja, drugi zvaničnici svakoga dana obraćaju na konferencijama za medije. Justin Trudeau to radi ispred svoje kuće gde je u karantinu i svi imaju neki smiren ton koji je ohrabruje u tome da znaju šta rade. Naravno da je sve navežbano i dobro izrežirano, ali činjenica je da se već vide neki efekti onoga što oni pričaju. Dobra stvar je što zdravstveni sistem za sada reaguje brzo ako odete na pregled, ali ako niste hitan slučaj, ostajete na listama čekanja. Vidim da se ljudi u Srbiji plaše toga što nema dovoljno testova za sve, ali nema ih ni ovde. Testiraju se samo oni za koje se ozbiljno sumnja da imaju koronavirus. Beograd ima sajam, a Vancouver konferencijski centar gde je spremno 200 kreveta za lakše slučajeve. Ovde za sada nema nikoga. Izgleda bajkovito sa pogledom na more, ali mislim da će ljudi biti smešteni u hali ispod nivoa zemlje. Inače se i ovde procenjuje da za jedno tri nedelje neće biti dovoljno respiratora za sve. Pozvani su svi proizvođači koji mogu da se preorijentišu i da ih proizvode. Čujemo da su fabrike spremne, ali da čekaju projektnu dokumentaciju i nešto kao autorska prava od zvaničnih proizvođača respiratora. Inače, uključili su se svi koji mogu da pomognu. Jedna lokalna pivara je od ostataka u procesu proizvodnje počela da pravi gelove za dezinfekciju ruku. A znam da tako lepih slučajeva ima i u Srbiji. A ima i jedan čika Batman koji se šeta po svom kraju i uveseljava decu koja sede po kućama. Ovakva vremena probude i najgore i najbolje u nama. Ovaj gospodin je ostao bez posla u ponedeljak, a već u sredu je bio superheroj svog komšiluka.
Ono što je ovde stvarno jako lepo jeste taj duh zajednice koji, barem u našem kraju, živi preko Facebook grupa. Ljudi deli informacije o tome gde je stigla dopuna hrane, kome šta treba da se dostavi, ko ne može da izađe iz kuće i šalju fotografije ovih divnih japanskih trešanja koje su upravo u cvatu i po kojima je Vancouver poznat. I svako veče u 7 čuje se aplauz za zdravstvene radnike. I ne samo aplauz, vatrogasci i policajci im odaju počest. A onda medicinari na svoj način kažu hvala. Šaljem i ja odavde jedan veliki aplauz za sve naše medicinske radnike. Onima koji rade u prodavnicama, magacinima, onima koji čiste i održavaju bolnice, pekarima, lekarima, apotekarima. Ljudi, hvala vam i svaka vam čast. Hvala i vama na pažnji. Nadam se da svi imate nekoga kome možete makar virtuelno da se okrenete. A ako ne, svakako niste sami. Napišite mi u komentarima kako se vi nosite sa ovom situacijom. Mnogi među nama su anksiozni, ne znamo šta nas čeka, dobijamo različite informacije, ne znamo da li da se plašimo manje ili više. I dokle će sve ovo trajati? Ja čekam da moja anksioznost proradi, a sve se nadam da neće. Ostanite mi zdravi i vidimo se uskoro.